Predsednik pokreta Snaga Srbije i predsednik BK grupe Bogoljub Karić izjavio je da se neće kandidovati za predsednika na predstojećim izborima. Karić je gostujući u emisiji debata televizije Pink ocenio da se Srbija u proteklih 5 godina vlasti Srpske napredne stranke promenila na bolje. Govoreći o predsedničkim izborima, Karić je rekao da se njihov pobednik zna i da je to aktuelni srpski premijer Aleksandar Vučić. Poslednjih 5 godina znači, mi imamo promene, počinjemo da pravimo državu, vraćamo se nekim temeljima, nekim vrednostima. Više Srbijom danas ne upravljaju razni, da kažem, političari iz inostranstva ili možda, kako se to kaže, ambasadori pojedini, moćnih država i tako dalje. Danas Srbijom upravlja srpska vlast. To je veoma važno. Mislim da je potpuno sve jasno. Danas ne treba biti posebno pametan i oceniti situaciju našu političku, ekonomsku i tako dalje. Znači, mi imamo vrlo najčistije i najjasnije izbore i pobednike. To jest pobednika. Jer potpuno je jasno svakom građanu Srbije danas da je Vučić apsolutno pobednik ovih izbora i ostalo. Važno je ubediti gospodina Vučića da se kandiduje i on se mora kandidovati da bi ispravio to što hoće. Čovjek nas je pomirio i sa istokom i sa zapadom.